Maša, dobar dan. Dobar dan. Si dobro, kako si? Ma, super sam, kako ste vi? Reci mi, nismo se dugo videli. Ti si bila učenica ekonomske škole, igrala ovde futbal i onda te život odveo u Beograd, je li tako? I gde si sad tamo, na fakultetu? Da, sad sam tamo na fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Studenti se ne pitaju kako ide. Verujem, s obzirom da si bila ovde super, da si bila dobra džak, fina devojčica, tako. Te bar hvalila tvoja profesorka, tako da nadam se da si taj niz nastavila. Jesam, hvala Bogu. Ovde si igrala futbol, bila si fenomenalna i sećam se ono za ekonomsku malom futbolu, gde beš u Ćupri, Paraćinu. Paraćinu. I onda te život odveo dalje. Fakultet ide kako ide, a mene interesuje naravno ovo drugo, a to je futbol, odnosno futsal. Pričaj, Maša. Pa ništa, evo sad sam zbog fakulteta malo taj futbol stavila po strani, pošto mi je ipak sad fakultet na prvom mestu, ali nekako pored toga sam više zavoljela taj mali futbol ili takozvani futsal. Nekako mi je mnogo dinamičnija igra i sve je nekako zanimljivije. Ima tu više lopte, više se kreću igrače, više akcija. Tako već da, i posled imaš. Da, tako da mi je zbog toga nekako i više prirastao srcu. Također mi pored toga imamo sekciju na fakultetu, baš za futsal, tako da tu su još neke devojke sa mnom koje također studiraju sa mnom na DIF-u i igramo zajedno futbol. Aj sad da razdvojimo. Veliki futbal i futsal. Veliki futbal, odnosno futbal, gde si? Trenutno futbol igram u Novom Sadu, u Moskvi. To je prva liga. Moskva? Da. Da, interesantan naziv. Jeste. Odakle to Moskva? E pa toliko već nisam upućao. Dobro, ja sećam, ove naše su tu igrali jedno vreme Moskva, bilo nekih utakmica. Jeste. E, mi smo sad zastali i sad nas nema nigde. Odnosno ima nas negde. Tebi naravno žao zbog toga. Ali, gde je, znaš kako se kaže, gde je teklo, ponovo će da teče. Nekada Bog. Nadamo. Dobro, ajmo sad za futsal. Tu, rekla mi je tvoja profesorka da si već reprezentativka. Bravo. Hvala, ali nisam stalni član, već je to bilo, da kažemo, kao neka proba, gde su pozvali malo širi sastav da ispitaju te neke mlađe igračice da vide kako će to sve da funkcioniš. Pa si već imala neke igre, neke nastupe, neke pripreme? Pa bila sam, da kažem, na turniru futsal, Futbal Lab Srbije, nisam baš, ne sjećam se tačnog naziva. To je bio turnir u Vrnjačkoj Banji koji je bio internacionalan. Bili su tu takođe selekcije iz Mađarske, Slovačke, Francuske, gde smo odmeravali snage sa njima. Problem je bio što su one, da kažem, baš igračice futsala i one su baš samo u malom futbalu. Skoro ceo naš tim je, da kažemo, došli iz velikog futbala na tih, da kažemo, 3-4 dana i onda to baš i nije bilo najbolje, ali eto, bare smo se okušali u tome. Veliki futbal, odnosno futbal igraš u Novom Sadu, a futsal? Futsal igram u Beogradu. U Beogradu. Za koju ekipu? Intelektualac. A, bravo. Vi intelektualci. Dobro, reci mi s obzirom na to da nekako kad krene sezona, pitanje je koliko će se uklapati jedno i drugo. Ja gledam, evo ti primer, futbaleri Tanas Krajića, Jedinstva, igraju i futsal za ove naše timove. I to je velika muka, pomeraju se utakmice i tako dalje. Kako vi uklapate i gde je intelektualac igra, u kojoj ligi? Pa to je jedina liga, to je liga koja je namenjena samo za, za Beograd. Da. I ta liga počinje kad se završi futbal. To je nekad tamo početkom novembra otprilike. Možda se to prvo kolo poklopi sa zadnjim kolom fudbala, ali uglavnom to bude na toj nekoj pauzi između sezona. Dobro, ti sigurno guraš fakultet, ali kako su ti razmišljanja, neću kažem planovi, kada su u pitanju i fudbal i futsal? Pa za sada bih se možda više usmerila ka futsalu. A za futbol, ko zna, možda kada završim fakultet, mislim kao počnem ozbiljnije da se bavim futbolom, vidit ćemo gde me put nanese. Čekaj, ti si, ti me ispravi, posle
posle Radničkog, odnosno valjda tad Jedinstva bilo, nije bitno. Jesi išla još u neki klub ili si odmah otišla za Beograd? Bila sam na polusezoni u Slogi iz Zemuna. Eto, vidiš, znam, sećam se nešto je bilo. Pa sam se onda vratila na polusezonu ovdje u Pirot i onda sam nakon toga otišla u Moskvu. Da li veruješ u... Veruješ. Kako gledaš na taj ženski fudbal ovdje u tvom gradu? Ovaj trener mlađih selekcija, Miladin, se hvali, odnosno ističe da ima talentovane dece, što je dobra informacija. Ne znam ovaj, kako su im sada te mlađe selekcije, znam da ih ima dosta, tako da verovatno da među svom to decom se ističu neke devojčice, ali drago mi je što ih vidim da ih ima u toliko velikom broju. Postoji ono, svuda prođi, kući dođi. Hoće li se Maša vraćati ovde ili će u beli svet? Nikad pa, se ne zna. Teško, vidjet ćemo gde me put nanese. Ti si na kojoj godini, moram da te pitam. Sad upisujem treću. Treću već? Bravo. Kako? Beograd, fakultet, život, neću da pitam o momcima, ali snašla si se, verujem. Jeste, jako je lepo gore. Ne budim se. Ovdje si bila dobar džak, znam, evo, ajde da ne pravimo toga. Moja čerka ti je predavala, tako da sam od nje sve pohvale čuo, bila si super džak. I verujem da si sa takvim vrednostima krenula i da ćeš ih sačuvati i tamo. Ja se nadam takođe. Jel tako? Dobro, razmišljaš o profesionalnom bavljenju fudbalom ili futsalom? Pa vidjet ćemo, nije mi to za sada u planu. Ja bih se možda uputila, da kažem, u neke druge vode, za neke druge sportove, ali vidjet ćemo što kažem, gde mi put nanese. Nemoj mi reći da bi još neki drugi sport. Pa ima, na fakultetu se otkrije svašta. Jel tako? Neke stvari, neke mogućnosti koje nismo imali, da kažem, mogućnosti da probamo ovde, tako da vidjet ćemo. Ostalo mi je, da kažem, još te 3 godine. Da otkrijem još nešto, tako da vidjet ćemo šta će mi se još dopasti gore. Dobro, Maš. Želim ti da brzo završiš fakultet. Hvala. I kako te život odvede? Možda i u profesionalni fudbal, možda i u neki drugi sport. Ili pak da se vratiš ili da negde budeš profesor. Sve je moguće, kombinacija 1000 za mladog čovjeka. Vidjet ćemo kako Bog da. Tako. Srećno. Hvala također.